Gdje je flaša, gdje? Drži je Luna, drži je. Hajde, hajde, uzmi flašu, hajde. Hajde Luna, hajde. Hajde, hajde, dođi, dođi. Gdje je flaša? Drži je, drži. Hajde, hajde. Hajde, dođi, dođi. Hajde Luna. Hajde, hajde. Gdje je flaša, gdje je mamica? Njami, njami. Hajde, dođi. Dođi, dođi. Zamba, hajde ti dođi, ponesi flašu. Aj, uzmi flašu. Daj. Aj. Gdje je mali? Drži, sad. Sad. Drži. Hajde znam. Jes? Hajde, gdje je mali? Drži. Mala pametna, neće da se opterećava previše. Samo kad je dođe blizu. Gledaj. Drži. Hodi Zamba, hodi. Drži. Hajde sad Zamba. Ne daju Luna, ne daju. Ko je pametan, dođi. Drži. My God.